Manifestacija Dani Ludaja održat će se ove godine u Kikindi i to po 37. put. Svi posetioci imaće priliku da uživaju u bogatom i kulturno-umetničkom programu. Ovom prilikom želim da apelujem na naše prijatelje, Novosađane, da nam se pridruže od 15. do 18. septembra, kada će se ova manifestacija održati u Kikindi. Što se tiče nekih konkretnih programa, pa ja bih zaista izdvojila program koji se zove Karneval maskiranih mališana, predškolaca. Inače, ovi dani Ludaja su malo drugačiji, tako da će nam doći žiri iz inostranstva. Mi se radujemo tome jer naš grad i naša manifestacija dobije jedan međunarodni karakter. A nadam se da će taj rekord koji smo imali, najteža luda je bila 639,5 kg, nadam se da će taj rekord biti oboren.